snimalo. Želim da vas pozdravim u ime članova likovne sekcije 4. razreda osnovne škole Vuka Rđić. Priredili smo ovu izložbu slika kako bi upoznali građane Srbobrana sa našim radom. 18 učenika je izložilo 34 rada. Mislim da je ovaj tip izložbe prvi koji je postavljen u Domu kulture. Zato se posebno zahvaljujemo direktoricu Doma kulture koja je imala razumevanja za naš rad i pomogla da sve organizujemo i priredimo ovde za vas. Takođe želim da se zahvalim roditeljima koji su podržali i pomogli ostvarenja ovog projekta. Učenici 4. razreda su vam priredili mali program, specijalno priličan za ovo otvaranje. Posle programa uživajte u radovima naših malih umetnika. U holu se nalazi knjiga utisaka, pa bih vas molila da zapišete svoje komentare. I na kraju vas čeka posluženje, pa još jednom dobrodošli i uživajte. Thank you.
ove sekcije.